petarde i uopšte pirotehniku treba veoma ozbiljno da shvate roditelji i svi koji su u kontaktu sa decom, jer primjena pirotehničkih sredstava može da izazove ozbiljne posledice koje ostavljaju trajan invaliditet kod dece, a nekada mogu i da ugroze život. Osvrnuvši se na nedavne slučajeve povrede dece izazvane petardama, dečaka iz Loznice koji je ostao bez dva prsta jer mu je u ruci eksplodirala petarda, kao i mališana iz Banja Luke koga je u glavu pogodio komad staklene boce nakon što je petarda ubačena u nju, ove nedelje smo vas pitali kako izbeći povrede dece od petardi. Pa treba zabraniti deci mlađe od 18 zapravo da se prodaje petarda, jeste to zabranjeno, ali i dalje deca kupuju i uz pomoć roditelja i sve, ali to su neke zabavne aktivnosti povodom praznika i sve to. Mi smo u školi imali predavanja o povredama petardi, štetnosti petardama, ali to što se kaže da jedno uđe na drugo i izađe. Da, koristi. Da li ste inače upoznati sa posledicama i kako se sve to koristi? Pa jesmo, imali smo prezentaciju u školi. Pa jednostavno zabraniti prodaju petarde maloletnim licima i to je jedini način da možemo da sprečimo povrede male dece. Mada i ovi stariji ako kupuju pa daju ovim malim i to će biti prekršaj. I mislim da bi onda trebalo malo da se angažuje tu i policije i ostali koji bi malo kontrolisali to da ne dođe do povrede dece. Pa ja mislim da prevashodno treba zabraniti na neki način prodaju maloletnoj deci pirotehniku. Sigurno da postoji neka vrsta edukacije, šta je to što je opasno, kakve posledice može to da donese kod dece i verujem da kroz taj neki ovaj način možemo da pomognemo da se eliminiše povreda dece upotrebe pirotehnike. Pa da zabranimo da se prodaje mlađima do 18 godina i da se više edukuju deca o petardama. Kao policija da edukuje i tako nastavnici i roditelji najpreče. Bliže se praznici, da li ti inače koristiš petarde i da li ste imali u školi neku edukaciju? Koristio sam pre, ali sad više ne, sad uglavnom društvom idem u grad ili tako negde, ali više ne koristim petarde, a imali smo u školi puno edukacije, dolazila policija i te pričali su o povredama, ko mogu se desi i tako da. Pa da se zatvore prodavnice te, da se zabrani to prodavati normalno. To nam je jedino. Da ne bude dostupno deci. Da ne bude dostupno ni deci ni odraslima. Tako možemo jedino. Jeste čuli sad za ovaj zadnji slučaj za dečaka iz Banja Luke? Nisam redovno da pratim televizije, pa ne mogu da se informišem baš toliko. Znači vi bi zabranili? Zabranili totalno. I to kasno druženje i te petarde i to. Zna se redovno izlazak u grad i dolazak iz grada. I to druženje tako. Samo sad radimo. Tako nam je kako nam je. Mislim da sve proizilazi iz kuće i da su roditelji ti koji bi trebali prvo sa decom da na tu temu porazgovaraju, s obzirom da idu nove godine i Božići, to je aktuelno i sve to mi, ovi stariji, razumemo, ali smatram da roditelji treba da popričaju sa tom decom i naravno mediji. Znači ja bi zabranila uopšte upotrebu petardi, tako da eto, toliko od mene. Pa deca to ne sme da koriste uopšte bez starih, znači obavezno u prisustvu starih. Ali je, eto, pirotehnika je dostupna skoro na svakom koraku. Dostupna je s tim što sam ja mog sina vodio kad ima 16 godina da kupi u prodavnici. A inače za današnju decu to bi već bilo malo teže zabraniti uopšte, pošto ima na svakom ćošku da se kupi, mislim, znate sami. Inače, što se tiče toga, ja sam protiv toga skroz. Ali da li smatrate da roditelj može da utiče na to, da eto malo edukuje dete, kakve su posledice? Pa ne može svi da utiču na te stvari, zato što, verujte mi, današnje vreme to je jako nemoguće. Ovi zakoni naši, to je, ne smeš rođeno dete da pipneš. Mislim, to je sramota. Ja sam odrastao sa roditeljima koji su stvarno bili strogi i ja sam zadovoljan s tim. I moji, hvala Bogu, imam dve ćerke sina, udate, poženjene, tako da oni njihovu decu isto koji ja. Znači, što se tiče pirotehnike, kod njih to nema. Izmene zakona o javnom redu i miru predviđaju 5 puta veće kazne za korišćenje petardi, topovskih udara i drugih pirotehničkih sredstava. I ko posle usvajanja izmene bude remetio javni red i mir na taj način, moraće da plati kaznu od 50 do 100 hiljada dinara.
Aktualnim zakonom kazna za remećenje javnog reda i mira bacanjem petardi je od 10 do 50.000 dinara ili podrazumeva rad u javnom interesu od 40 do 120 sati, a prema zakonu donetom 2013. godine petarde se mogu prodavati samo u objektima koji imaju dozvolu za to.